Velikim skupom koji je održan na Letenci obeleženi su važni datumi, kada je 1944. godine formirana 63. padobranska brigada i kada su pripadnici brigade 1991. godine učestvovali u borbama. Prošlo je 20 godina od njihovog poslednjeg delovanja 2001. godine na Kosovu. Hvala vam na pozivu. Čas mi je da stojim danas pred vama i da vam kažem... Da vam kažem jedno veliko hvala za sve ono što jedinica radila od 1944. pa do današnjih dana. Posebno da kažem veliko hvala za onaj period koju do pre neku godinu nismo smeli da pomenemo. Da kažem veliko hvala za sve borbe, za sve bitke od 1991. pa do 2001. da ste učestvovali. I da vas zamolim da nam pomognete da više nikad ne čutimo o tome i da naša deca i naši unuci smeju i treba da čuju istinu. Da se ne stidimo ni naše istorije, ni naše tradicije i naše borbe. I kao što je baš šati komandant general rekao da čuvamo mir, ali iznad mira ima jedna veća vrednost, a to je sloboda. Sloboda je najskuplja vrednost. a vaša jedinica je utkala neizbrisiv trag u srpsku slobodu i dokaz za to je i vaša zastava i vaše beretke. Hvala predsedniku Republike i ministru, adašem ministru odbrane i načelniku generalštaba što su vratili zastavu i 63. i 72. brigade. I možda za civile, za lajke se čini da je to samo pitanje nijanse da li je brigada ili bataljon. A u pitanju je odnos, u pitanju je pažnja, u pitanju je istina, u pitanju je patriotizam. Samo što nas nisu posle 2000-te da nam ni ne treba vojska. Svi drugi koji su se naoružavali, ulazili u vojne saveze, nas ubeđivali, a neki, nažalost, i od naših sunarodnika u to verovali ili radili, na tome da nam ne treba vojska. A naši preci su nas učili da oni koji ne hrane narod, koji ne hrani i ne čuva svoj vojsku, mora da hrani neku tuđu vojsku. A ja nekako ne bih volao ni jedno drugo vojsko da vidim osim srpske vojske. A među njima ili prvi među njima i 63. padobransku brigadu. I molim vas, ne znači da ste prepotentni ali pričajte o istini, pričajte o vašim saborcima, pričajte o vašim borbama, pričajte o poginulim herojima. Mene je sramota da sam od videoja tek pre neki dan čuo sve gde ste učestvovali. Ja koji volim, i rekao bih, smijem da kažem da volim ovu državu, i da sam často služio vojsku na Kosovo i Metohiji, da sam čuo za mnoge akcije gde ste učestvovali pričajte o tome, učite nas da pričamo svi, nek se horski čuje. Niko ne sme da nam zapuši usta. Niko nema pravo da nam zapuši usta. U svim ratovima gde smo učestvali, od 12. pa do 2001. svuda smo vodili oslobodilačke ratove. I uvek smo bili na strani istine, na strani pravde i borili se za slobodu. Zato neka večno živi naša jedina otačbina, slobodna I suverena Srbija, živeli. Praznik pripadnicima 63. padobranske brigade je u ime predsednika i vrhovnog komandanta vojske Srbije Aleksandra Vučića pripadnicima čestitao ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin. Bilo je teških trenutaka u proteklih nekoliko godina. Morali smo da dižemo vojsku i da pokažemo da smo u stanju da štitimo srpski narod de god je ugrožen. Bilo je to u vreme dok ste još bili bataljon. Niko od vas tada, kada je stiglo naređenje da se podigne borbena gotovost i da 63. i 72. koji su bili jedno, krenu duž administrativne linije, ni jedan pripadnik, Nije pitao zašto, nije pitao gde, samo je pitao kada. Ljudi su prekidali odmore, napuštali svadbe, krštenja. Dolazili i oni koje nismo zvali. A znam da smo pozvali bilo koga od vas. Došli biste i samo pitali kada. Srbija je učila od vas kako se brani zemlja, kako se brani narod, kako se brani vojska u kojoj si, a i sada bi mogla da uči šta je lojalnost prema jedinici, šta je lojalnost prema drugu, šta je lojalnost prema državi. Udruženje veterana 63. Padobranske brigade dodelilo je brojna priznanja padobrancima i ljudima koji poštuju ove veterane i cene žrtvu i sve što su do sada učinili za otačbinu i za narod.